Pozdrav blizanci, dobrodošli. Ovo je vaše novo tarot otvaranje za naredni period koji je pred nama. Kao i do sada otvaramo generalnu energiju za vas. Otvaramo karte za posao i ljubav. Za sada, za drage blizance i sve one koji su pored horoskopskog znaka po poznaku blizanac ili im je tu mesec ili Venera. Dobrodošli ste na ovo čitanje. Hajde da otvorimo još malo orakal karata. Pečurku ste dobili, dragi blizanci. Dobijate kartu ispod mog kišobrana, kartu pečurke, kartu da imate već sve odgovore i duboka ljubav, majčino mleko i rođenje kao portal. Dobro. Idemo još malo orakal karata da vidim jasnije sliku. Dobro. Pozitivnost, lopov, dobro. Dobro. Situacija je sljedeća, dragi blizanci. Šta se ovdje dešava? Ovdje se dešava da ste neke odluke doneli u prošlosti i sada u ovom momentu se pokazuju rezultati nekih odluka. Za neke od vas neke odluke su bile dobre i vi imate sve odgovore. Već znate ishod te situacije. Zašto vam to kažem? Zato što sa ovom kartom pečuraka bukvalno vodite računa gdje stajete. Isto tako dobili ste kartu majčino mleko. Tako da ono što mogu da zaključim iz cijele ove situacije, ukoliko ste iz neke priče izašli kratkih rukava, dragi blizanci, dobit ćete podršku ljudi oko sebe. Verujem da se ne osjećate baš najbolje sad trenutno, ali razmišljajte pozitivno jer vam karte to poručuju. Koliko god da ste bili na gubitku, koliko god da je situacija takva da ste neke odluke loše doneli, sada je moment gdje treba razmišljati pozitivno. Zašto vam to kažem? Jer pred vama je karta dva štapa, pred vama je karta koja ukazuje na to da ćete sklopiti dogovor sa nekim, da ćete naći zajednički jezik, da ćete ući u neke nove projekte i tako dalje i tako dalje. Veza iz prošlog života. Neko koga već poznajete, vrlo je moguće da će vas zaštititi, da će vam pružiti pomoć. Također, znači sa ove dve karte da već imate odgovore, verovatno i već znate o kome se radi i koja je osoba koja će vam pomoći u ovoj nekoj situaciji. Neko ko će vas zaštititi, neko ko će vam pomoći u ovom momentu jer je situacija takva da ste trenutno, dragi blizanci, na gubitku zbog nekih svojih odluka. Ali svakako razmišljajte pozitivno i kao što rekoh, bukvalno pazite gdje stajete. Dobro. Idemo na Lenormand da vidimo bliže malo ovu situaciju. Dete, dobijate kartu ljubavi i dobijate kartu strahova, brzih prekida i tako dalje. Vrlo moguće neki od vas da su imali svađu možda i sa roditeljem, pogotovo sa majkom. Ako je to situacija, vrlo moguće da je to naglašeno u ovom periodu ili da će vam majka biti od pomoći u ovoj nekoj teškoj situaciji. Isto tako, ukoliko se brinete za svoje dete, ovo je situacija gdje treba da razmišljate pozitivno, da se stvari dobro odvijaju, odnosno da se odvijaju u vašu korist, dragi blizanci. Dobro, idemo da vidimo malo karte za posao. Novosti su na putu i šta imamo ovdje? Previše brige o seksualnim pitanjima, odnosno s obzirom da je to izašlo na strani posla, da li vi imate nekog na poslu, da li se viđate sa nekim na poslu, ne znam, ali ukoliko je to situacija sa vama, onda će taj neki moment biti ključan u narednom periodu. Mesec, otvaram karte za vas koji imate posao. Dobili ste mesec, dobili ste zvezdu, duplo svetlo. Dobili ste kartu dva mača, dobro. Vitez mačeva, 10 pentakla, dragi blizanci. I kartu 7 mačeva. Hajde da proverim zašto je ta karta 7 mačeva to. Zbog čega?
zbog karte pravde. Dobro, blizanci, ukoliko ste imali neku situaciju da, vrlo moguće u ovoj generalnoj energiji da ste imali tu neku situaciju da imate problem sa papirima, papirologijom, nekim dokumentima, da li je u pitanju i razvod, pa je to deo ove situacije, možda i nasledstvo. Sad, naravno, otvaram karte za posao, ali i to može da se gleda kao taj finansijski moment u ovoj situaciji. Dragi blizanci, ukoliko imate bilo kakvih pravnih saveta, možda, to jest ukoliko imate bilo kakvih pravnih nedoumica, u narednom periodu je jako bitno da otvorite bukvalno četvoročiju. Zašto vam to kažem? Jer dobili smo kartu 7 mačeva. Nemojte tako olako pristajati na neke ugovore ukoliko ne potpišete, odnosno nemojte tako olako pristajati na neke ugovore ukoliko se dobro ne upoznate sa svim članovima istog. To je najjača poruka za vas, dragi blizanci. Stoji vam ovde mesec, stoji svetlo, stoji ispunjenje želje, ali obratite pažnju da li su svi delovi ugovora pošteni prema vama i da li je to ono što želite, dragi blizanci. Eto, čisto da znate za vas koji imate posao. Hajde da vidimo za vas koji nemate. Odložit ću ove kartice, lakše mi je tako. Previše je karata na stolu. Previše je krenulo. Ovo je sama ispala. Za vas koji nemate posao, vrlo moguće ponuda iz prošlosti. Da neko želi da se vratite u njegov tim. Neko ko je možda i do sad brinuo vama, odnosno bio vam neki ili neka koleginica. Da, tako je. Mislim da većina blizanaca, opet ste dobili mesec. Ajde da vidimo šta smo ovdje dobili. 2 štapa i as pehara. Novi početak, dragi blizanci. Sad, u različitim sferama, za različite blizance, naravno neće za sve isto rezonovati i ne može da rezonuje za sve, ali, dragi blizanci, ukoliko ste u medicini, u toj nekoj grani, to jest, ako ste u medicini uopšte, medicinski radnik, možda i u prosveti, vrlo moguće da očekujete neki posao i tu ide novi početak i ide potpisivanje ugovora, dragi blizanci. To bi bilo za vas koji nemate posao. Opet ću skupiti karte, naravno ostaju nam ove karte kao generalna energija. Hajde da vidimo za vas za ljubav. Iskra. Dobijate kartu iskre, ovo je dobio i Ovan, tako da ako vam je mesec Venera možda u Ovnu, što nije isključeno jer Ovan je blizu blizanaca, moguće, to jest Venera, sad mesec ne mora biti, ali eto, malo naznaka. Pogledajte iza Ovna, čitanje. Isto čini mi se da ima veze sa majkom, tako da ukoliko poznajete nekog Ovna, slobodno pogledajte video. Nove kreativne ideje, nove avanture i svež start i spiritualni rast i buđenje, bukvalno više razumevanja na tom nekom ljubavnom polju. Dobro, hajde da vidimo šta je to, šta će blizancima doneti prosvetljenje na ljubavnom polju. Dobro, visoka sveštenica, ova karta je sama htjela da izađe. Kralj pentakla, vama same karte izlazi. Karta ljubavnika, karta 2 pentakla, dobro. Same karte izlazi. 9 pentakla, dobro. I karta sveta. Dragi blizanci, kao da imate dosta nekih obaveza i vi i partner i vrlo moguće da ćete dosta nekih
lepih trenutaka imati u narednom periodu. Neki od vas će se baviti hobijom, neki od vas možda sa partnerom pokreću privatan biznis, ali ovo je baš specifična poruka, dragi blizanci. Naredni period vam može doneti, kažem vam, potrebu da balansirate između ljubavnog i recimo poslovnog života ili nekih drugih obaveza i ljubavnog partnera, ali dosta nekih stvari izlazi na površinu. Idete ka stabilnosti, dragi blizanci, kako god da vam je veza bila, vi se menjate i vi ste neko ko će ovaj odnos podići na viši nivo. Potpuno zadovoljstvo što se ljubavnog života tiče kod blizanaca koji su zauzeti. Eto. Hajde da vidimo za vas koji nemate partnera. Dobro. Same vam karte izlaze. Same karte vam izlaze, dragi blizanci. Nudi vam početak neko, ali ovo je po meni jako manipulativna energija, možda i karmička, možda vas jako privuče ova osoba, ali dragi blizanci, ne znam šta bih vam rekla. Ja iskreno se ne bi petljalo sa ovom osobom ukoliko vam se pojavi neko novo u narednom periodu. Naglašen znak Jarca, isto tako vazdušni znaci, možda Škorpija, Jarac Škorpija. Razmislite. Hajde da vidimo šta to imamo da kažem. Ako vam se vraća neko iz prošlosti, vrlo moguće da je to karmički partner. Nekom nedostajete. Neko misli na vas, nedostajete nekome. Treća strana. Neko je bio u trouglu. Nesigurnost. Dobro. Hajde da vidimo šta je ovo. Istina. Istina. Kažem vam, istina nije uvek lepa, ali tako mora biti. Da li se neko s kim ste se viđali, s kim ste bili u trouglu, ženi ili udaje za nekog drugog, vrlo moguće, dragi blizanci, žao mi što ovo vidim, ali istina je takva kakva jeste. Razmišljajte pozitivno. Razmišljajte pozitivno koliko god da ste na gubitku, a rekla sam vam, pazite gde stajete, zašto? Zato što ste i naučite iz onoga gde ste pali, odnosno naučite iz svojih grešaka, to je jako bitna poruka za vas sa ovim pečurkama, ne znam zašto sam se toliko bazirala na njih, ali nije bez razloga, dragi blizanci. To bi bilo to za danas. Pišite, komentarišite, lajkujte, šerujte, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav blizanci!